Gospodine Ćiriću, ono što željno svi iščekujemo jeste nova sala Doma kulture, rekonstrukcija je još uvek u toku, dokle se stiglo sa tim poslovima? Pa kao što znate, mi smo dobili preko IPA programa međugranične saradnje sredstva za sređivanje sale. Već godinu dana su u toku građevinski radovi, nažalost još uvek nisu završeni. Mi smo pre nekih mesec dana krenuli u proceduru raskidanja ugovora sa izvođačem radova za taj građevinski deo. Evo, baš malo pre smo trebali da imamo sastanak. Očekujemo u toku dana da održimo taj sastanak sa bivšim izvođačem, kako bismo mogli da se dogovorimo oko toga, da jednostavno da vidimo gde smo sa financijama, ko je kome dužan, da to uspemo da raščistimo, kako ne bismo došli u situaciju da neki drugi organi odlučuju o tome ko je u pravu, ko nije. U svakom slučaju očekujemo da se dogovorimo i da uskoro raspišemo nastavak tih radova kako bismo mogli samo da završimo, pošto je zaista više nego krajnje vreme da se to uradi. Umeđu vremenu smo raspisali tender za opremu. Dva tendera, nažalost, nisu uspela. Ovaj treći tender je uspeo, tako da juče smo baš poslali odluku da izvođač radova će biti Svetlost teatar iz Beograda. One su dobile na tenderu. Mi bi trebalo da dobijemo projektor Barco 4K, znači to je neki jedan od najsavremenijih, da kažem, projektora koji će biti pretpostavljen i u našoj zemlji. To će nam dati mogućnost da neki svetski hitovi koji se pojave, ne znam, u Americi, da istog trenutka malte ne možemo i kod nas da emitujemo, i zaista verujem da će tamo negde do nove godine da uspemo da sklopimo sve kockice kako bismo završili i taj deo kada je u pitanju oprema, a naravno i ovaj građevinski deo, i da ćemo negde od nove godine moći da krenemo sa tim savremenim 3D bioskopom. Uz projekta, naravno, bit će novo ozvučenje, deo osvetljenja će da se uradi, tako da kažem, zaista se nadam da ćemo uspeti da napokon sklopimo sve to kako treba i da na zadovoljstvo i nas u Domu kulture i naših sugrađana i sala i bioskop počnu da radimo.